On je u studiju, Andrija Mađar, o, naša ponos i naša dika, rukometaška. Andrija, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Nije, nije problem za, za jednu rukometaša da ustane rano? Ma kako? To nije, nije. I odličnog studenta. Pa, pre dve godine, smo se videli ovde u studiju i ja te pitao kako ide medicina, ti kažeš dobro. Smo završili medicinu? Jesam, jesam. Završio medicinu, Završi svaka sam. čast. Svaka čast. Jedna ispravka, napravio se malo pre lapsus, ova utakmica protiv partizani, to piše na karti, nego ovaj, lapsus igra se u Hali a sledeća utakmica najverovatnije u uh, duškoradović ili Duško Radović uh, ili, ili Mike Antic, zbog sajmalova i ribolova, je tako? Andrije. Pa još nemamo zvaničnu informaciju, ali vrlo je moguće da će tako biti. E, dobro. Znači, ova utakmica sutra igra se u Hali Čajer. Eto, dobro. Hiljadu informacije. Ne zamerite. Desi se. Dakle, Hala Čajer, 18.30. Andrija nam je doneo ono, deset puta po dve ulaznice. Hvala. E, kako, kako bi bilo sjajno i dobro da u Hali Čajer ono, većinska publika bude naša naša meraklijska publika i da damo podršku, a puno će značiti, Andrej, ta podrška, pretpostavljam. Pa svakako će puno značiti, zato što mi, može da se kaže, cele godine i treniramo i igramo i sve utakmice su, može da se kaže, neka uvertira za ovo što sutra počinje, za play-off, gde bar imamo ukupno deset kola, pet utakmica kući, gde je bukvalno to kao pet finala gde svaka pobjeda te vodi korak bliže cilju, to su nama prva dva mesta u, i borba za titulu prvaka Srbije, a svaki poraz te udaljava od tog našeg probitnog cilja. Tako da svakako je sutra prvo kolo izuzetno bitan meč i nama je svaki, pošto smo videli kako to u par utakmica deluje kada je hala a, poprilično popunjena i nama svakako je mnogo lakše da igramo kada je puna hala i kad je veći broj naših navijača. Ono što je jako važno, dragi prijatelji, to je da je management rukometnog kluba Železničar odlučio da cena ulaznice bude pristupača svega 200 dinara košta, je li tako? 200 dinara košta karta, ali kod nas, evo, za one koji vole rukomet, ja ću biti jako nesrećen ako u ponedljak dođem, ili u subotu vidim da je ostala neka karta ovde. Jako nesrećen. Dakle, ko želi na rukomet pet puta po dve ulaznice za, u ovom delu, a i u trećem satu ćemo pet puta po dve ulaznice mm. da podelimo za ovaj uh, rukometni debi želje u play-offu. Šta možemo da kažemo u Partizanu? Pokazali smo već da, da možemo da ih dobijemo. Apsolutno smo po, po, pokazano igri broj jedan u Srbiji. Pokazali smo da smo i bolji od onih koji igraju Seha Ligu. <laughs> Pobedili u kupu, ubedljivo. A, pa, svakako ako neku ekipu poznemo dobro, to je ekipa Partizana. Mislim smo ove godine igrali čak četiri puta sa njima. I tu nikakvih a, dilema ili nikakvih tajni između ekipa nema. Ekipa je mlada, a, tokom sezone, što se kaže, sportskim žargonom rasla i može se kaže da je sad najbolju vrhunac forme su dostigli sada na kraju regularnog dela i očekujemo svakako njihovu a, njihovu dobru partiju, ali mislim da sve od nas zavisi i da ako budemo igrali kao što se spremamo i kao što nam trener bude rekao u stočionici, mislim da smo favoriti i da bi trebalo da opravdamo tu ulogu. Čini se, čini, ajmo prvo da čujemo ko je sa nama na direktnoj telefonskoj liniji i ko će na rukomet, halo. Halo, dobro jutro, gospodine Žiko. Dobro jutro. Ovde Pantić Dragomir. Dragomir Pantić, Dragomire, volite rukomet. Volim rukomet, ja sam javio vašem ovom, da, za naisu, za rezultat. Da, ja sam znao taj rezultat i to je svaka vam čast, svaka vam čast. Dragomire, da, da. kako, kako vam se sviđa ajde kažemo, ova sezona Niškog želje? Niškog želje, perfektna, nemam reći, ali Joška je trener bio na Ise. i uspešan je i tamo bio, kad sam ja bio upravi. Mm, tako, e pa, Joška je naše čudo i... Yes, i, I... Yes. I čovek koji nam je vodio, vratio veru u rukomet, ali iskreno rečeno, radujemo se radujemo se svim rukometašima, a nekako mi u Nišu, e, ajde sad kažemo... Gr Grad rukometa, tuta. Jasna stvar. Dragomire, hvala vam puno na javljanju i karte su kod nas na televiziji. Dođite da ih podignete do sutra, do 16.00. A ja nemam nikakve sumnje. Pa, unio je Joška jedan optimizam. Ja sad gledam i ono šta vama priča, uvek ima rešenje. Meni se čini, uvek ima rešenje za, za, za svaku ekspanziju, svaki nalet protivnika. Hajde kažemo, kad promošimo neki napad, šta vam vama priča, mi ne znamo, ali znamo da, da postoji jedna kompaktnost u timu, da ne odskače niko. Joška jeste autoritet, definitivno. Svakako, svakako, jedan od ključnih elemenata našeg uspeha je i to zajedništvo jer stvarno na ovom nivou gde se sada igra, gde dolaze ovi seha gde su sve ekipe kvalitetne, sitnice odlučuju. Tako da u Novom Sadu može da se kaže da je odlučila ta naša kompaktnost, zajedništvo i jedinstvo, zato što smo se sa dosta problema susreli i onda da nije bilo to, te hemije među nama, svakako ne bi postigli taj uspjeh što smo ostvarili u kupu. A... Andrije, Andrije, za novi sad, nama, pored TV-a koji smo sve to gledali pobjede, nijednog trenutka nije dolazilo u pitanje. Čak i na kraju, ja mislim, tri minuta pre kraja, kad je bio izjednačan rezultat, imali smo rešenje i to je, apsolutna dominacija bila od početka do kraja. I nekako je mirisalo na pobedu od početka. Ne znam, to je moj utisak. Neverovatni ste bili, neverovatni, svaka vam časta. Pa nije to baš tako, tako lako... bilo. ja sam bilo... opuštao, mada ono, kad izjednačiše, beše, ali... Nije to tako, pošto mi tu utakmicu ne bih gledao samo kao, finalnu, kao finale, zato što je i manje od 20 sati pre toga mi smo igrali polufinale, gde su namjerno nam omogućili da igramo u što kasnijem terminu, gde smo mi završili u 11 sati uveče, dok smo došli u hotel, bilo već posle ponoći, tako da je bilo malo vremena za odmor. I stvarno je da nije bilo tog, te, te naše neke, tog nekog našeg zadnještava sigurno i u tim teškim trenutcima ne bi a, uspjeli da se izdignemo, što se kaže, a svakako tu da je i trenerovo, trenerova uloga velika da u tom trenutku... Trenerovoru... Imali smo i povredu jednog rukometaša, pa smo sve to sanirali bukvalno u 12 sati. Yes, I to yes. je jedan moment o, o kojem se, o kojem se pričalo ovako u rukometnim krugovima brzom intervencijom, ali to je neverovatna volja i neverovatno jedinstvo. Halo, izvolite. Alo. Slušamo vas. Vaše ime i prezime. Rašić Jordan, Reković Samić. Kako? Um... Rašić Jordan. E, zdravo, pisad. Dobro, sad sam ja. Da. E, gospodine Rašiću, šta vi mislite o, o našem želji? Ama ja sam tu komšija, ja sam čovek 60-tik i kusru godine, ja i staru ekipu i ovu to mnogo znači što se vrati u, u ovu situaciju. E, koliko smo dugo čekali na ovu situaciju, moj da, Rašić. Jesa, ja posebno mislim ljudi koji smo tu svaki dan na stadionu. E, pa to je lepo. E, to je ta, ta lepa priča. Je, možemo to... mi, hvala vam Rašiću, možemo mi da gledamo uh, i rukomet i futbol, sport, pored TV-a, do mile volje. Ne znam, prepostavljam, možda i bude prenos, a ne znam kako to bude, kako će to da ide, ali otići na stadion, otići na Čajer, eto, u halu, e, to je potpuno drugačija dimenzija. E, tu su razgovori, i natribine, i upoznavanje, i komentarisanje, i analize, i časkanje, i onda smo mi posle utakmice, mi koji smo gledali jako pametni i komentarišemo sve to, ali protiv želji jednostavno nema negativnih komponenta, možda se osjeća, Andrija, neka radost. Sad govorimo o tom duhu, osvrnućemo se i na Rašića i na, na Panića koji su nam, Pantiće koji su nam se javili prvi. E, vratili ste, verujete, svesni vi to koliko to nišljama znači? To kako vi igrate. Sada i, i, i ovaj... Pa polako, mislim da počnemo da budemo svesni, odnosno da je ta a taj okidač bio to finale kupa da mislim da do tog trenutka mi nismo ne bili svesni koliko u suštini ljudi ovde u Nišu nas prate i koliko im je drago bilo zbog tog uspeha i posle toga kada su krenuli svi i i komentari i kada su u tim danima može se kaže slavlja stvarno su videli koliko ljudima a, znači i rukometni klub Željezničar i koliko u suštini vole sport i onda od tog trenutka je nama možda jedan od glavnih tema bila kako bi sad lepo bilo da u play-offu hala bude puna, da ima što više ljudi, da mi sa takvom podrškom izuzetno bi imali mnogo veće šanse za bilo koji rezultat ili za bilo koji uspeh. Tako da trenutno o o osjeća se pozitivna atmosfera u a, u vazduhu, tako da se nadam da ćemo stvarno sutra pred što većim brojem navijača istračati na parket. Da. A dovoljno su i 2000 ljudi u hali Čajer da napravimo dobru atmosferu. Ja bih bio najsrećniji da je hala Čajer puna. 200 dinara košta karta, da znate, dakle, jedna vrlo pristojna cena. A da čujemo ko će, kome će ostati za semenke i kikiriki još. Halo, izvolite. Ovde Miljković, Aleksandar. Aleksandar Miljković. Aleksandar, imate pitanje za Andriju Mađara. Pa nemam nešto posebno, nego samo ne nastave sa dobrim, pa a od publike troviće maksimalnu podršku. Mm -hmm. Ste gledali vi ranije rukomet? Kako da ne? Sve utakmice u Nišu. Bravo, meni je jako e. drago da stičem utisak da nam s ovog jutra javljaju oni najverniji i i i, i ljudi koji su vas pratili. Dobro ajmo sada još malo imamo još jedno uključenje pa ćemo posle toga da a, malo govorimo o reprezentaciji i o tome. A, imali smo a, imamo pet utakmica u Nišu. Prvo igramo protiv Partizana, dalje igramo a, sledeće sreda idemo za Beograd, igramo protiv Crvene zvezde i sledeći vikend planirano protiv Dinama Pančeva. I samo zbog tog sajma ne znamo tačno kada će se utakmicu odigrati, da ali sledeći vikend smo opet u Nišu. Dinamo Pančevo jeste tim koji je igrao SEHA ligu, međunarodnu, ali tim koji možemo da dobijemo, veš tako, cenimo. Svakako, svakako. Može povode u play-off, svakog, svakog, svakog može da dobije, znači možemo da dobijemo, ali svakako isto svako svako može da povedi, tako da... Šta je presud u tim utakmicama? iskustvo trenera i iskustvo vas igrača? Pa svaka utakmica je posebna priča. Znači, na, kao što smo rekli, tu su ekipe izjednačene, u odlučivaće nijanse. Znači, u nekoj utakmici može da odluči inspiracija nekog igrača na terenu, u nekoj može neka minijatura ili neka taktička zamisa od trenera, u nekoj može da odluči publika. Mi smo bili svedoci da baš možda prošlu utakmicu proti Zvezde je nama 40, odnosno možda 50 minuta nije išlo kako treba i onda uz podršku publike i svih ljudi u hali nekako smo pregazili da, da, zvezdu. Da, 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 to je bilo. Tako da svaka priča za sebe, nikad se ne zna ko će iskočiti, ali zašto da ne? I uz podršku publike možda neku pobedu iznesemo, što se kaže, i na njihovim je, krilima. E, to protiv zvezde, to protiv zvezde je baš bilo ono uzbudljivo. Da čujemo i vas, halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ovde, Kontić iz Romanicke komšija Andrije Mađera. A, tako iz Romanije. Kakav je on u komšiluku, Kociću? E, Kocić beše, kako ime? Kontić, Kontić. Kosti, a ime? Kontić Dragutin. Dragutin. Dragutine, kakav je Andrija komšija? Pa mora da bude dobar, jer i otac mu je dobar. E, da. Ja sam dobar prijatelj sa batom i uvek sam gledao nekada rukometne utakmice Sada planiram da idem sutra, pa sam se zato javio. E, pa lepo, evo tu su dve karte za, za, za vas. To u zoni tamo da uzem... Udr... Jeste, jeste, kod nas na, na, na Palilu onda, kod Toplane i kod Starog groblja. Tu ja slone. sam palio Palilulac, znam gde je. E, pa super. Hvala e, puno. Nevaj. Znaju familiju Mađar, kako ne bi, po tati, a boga ni po sinu. Kaže moj drugar, inače vaš lekar, Saša Pajić, и i nekadašnji рукомет, rukomet kaže sada sam у u životu jer sam u starom društvu i kaže nekako lekari su u ono vreme klinci koji su или ili imali namere da studiraju kaže medicinu да da budu ovaj rukometaši nije napravio rukometnu karijeru, ali sada je najsrećniji do neber deo vaše ekipe. I priče mi o vašoj harmoniji, o tom vašem jedinstvu, o tome kako ste kompaktna ekipa. Zaista sve reči hvale, tako da iz prve ruke imamo informaciju da odlično funkcionišete. Pa svakako, svakako da je doktor isto tu jedan bitan član naše ekipe, jer kao što ste rekli, baš u tim teškim trenutcima kada su se dosta stvari izdešavala oko mladena, mladenove poverde, kada je bilo oko ramena, bilo baš tipa par sati da se odluči šta da se u tom trenutku radi. Tu se baš pokazalo neka zajedništva svih u klubu, i njega, i uprave, i tu je bio gradonačnik, svi su pomogli da se on stavi u funkciju ekipe, tako da je baš stvarno... Pričam i o toj solidarnosti, i o tome koliko ste bili zabrinuti i kako je problem rešen. E, dobro, medicina, Andrija, može i rukomet da budiš vrkonski sportista i, i dobar, to je ono, ono što se kaže, lepa stvar da čujemo. Tako je nekada važilo pravilo za, za sportiste, pa nekada su i futbaleri mnogo više učili nego što uče danas, ali eto, kako je tebi pošao za rukom? Završio medicinu, je li tako? Završio medicinu, pa to je u suštini jedno onako a, uh, teško pitanje, zato što dosta iziskuje vremena i profesionalni sport, a i uh, medicina, odnosno kada se spremio ti teški ispiti, tako da možda baš u tom periodu je nemoguće usaglasiti te dve, te dve stvari, ali ja pošto sam, za, pošto sam završio medicinu, sada imam malo više vremena, tako da je moguće sve postići, ali u samom startu kada je potrebno odlučiti se na taj korak i prvih par godina je malo teže, pogotovo sad u ovo vreme gde se apsolutno studira po Bolonji, gde mora si je svaki dan na fakultet, gde mi treniramo svaki dan dva puta dnevno, onda Sli, je to onako... Svi, ovo da kažeš, Andrija, da ti treniraš prepodne, pa pravac fakultet, pa s fakultete na trening. A, lalvera! Tako, je bilo predno 4-5 godina. 4-5 godina. Da. I svaka ti čast. Svaka. Tata mora da je ponosan. Evo <laughs> tako. U, u, uh, uh, mađar stariji. E, tako da čujemo i vas, evo, poslednje, poslednji komplet karata, odnosno dve karte su za vas u ovom delu emisije, a od 9 sati ćemo ponovo, ponovo, za jedno pola sata ćemo ponovo podelimo komplet pet puta po dve ulaznice. Da čujemo vaše ime i prezime, prvo, ovako javno. O, dobro jutro, žile. Dobro jutro. E, ja sam u svoje, ja sam baba. Ja sam u svoje vreme trenirala rukomet, ali sad moja unuka trenira. Ali hoće li unuka sigurno da ode na utakmicu? Nemoj... Ja se nadam da hoće. E pa nemojte se nadate. Da... Um, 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 znate kako, kažite mi vaše ime i prezime, daćemo vam dve ulaznice, ali verujte, ima da vas iskritikujem u ponedlje kako ih zateknemo ovde i ne odete na rukomet. Poslaću unuku, Stojanović Nina. Nina, ajmo sada da više ne eksperimentišemo sa tim, da li će najverovatnije neka bude 100% verovatno. Evo, napravili smo sad izuzetak za našu dragu gledateljku, e, verujem, baki, i puno srce trenirala i ona rukomet nekad, sad trenira ovaj unuka, srećna je. E, draga moja, molim vas dođete, ne, ne, puno bi značila podrška i e, kad već, aj kažemo, poklanjamo karte, Ne, ispoštojmo i tu dobrovolju rukometu kluba Želazničar. Nina, ako ne dođe, kritika pada u ponadljak ovako javno. E, dobro. Sad ćemo da govorimo malo, Andrija, o iskustvima u reprezentaciji. Kako se to Kako si ti odreagovao kad si dobio poziv da budeš reprezentativac? Pa, bilo je jedno veliko iznenađenje. Si očekivao i se Nado. Bilo reče, se šuškalo o tome. Pa, ja lično u ovom trenutku nisam očekivao, iako sam a, ne mogu da kažem u prethodnim godinama, ali pre isto prošlo sve naše selekcije mlađe, a, juniorske a, reprezentacije i bio sam deo isto univerzite, univerzitetske reprezentacije na univerzijadi. Opet je a, a tim je jedna stepenica više koja je ponekad i najteže preći. Tako da potajno sam uvek očekivao, odnosno nadao se da će ustaviti pozdje, ali baš u ovom trenutku nisam očekivao da će to baš tada, da će to baš u ovaj trenutak biti. A imaš čujemo iskustvima koje su sledila posle toga? Iskustva su pozitivna, baš onako, stvarno su pozitivna, da to nije onako fraz ili floskula, nego je stvarno jedno veliko i životno iskustvo, a svakako i s igračke strane jedan veliki plus i Uh, u mojoj karijeri i u karijeri mojih saigrača iz kluba koji su bili tamo, gde smo mi videli kako u suštini funkcioniše ne samo ne samo uh, nemački rukomet, nego uopšte kako to društvo funkcioniše i kako bi u suštini trebalo da da se i ovde ljudi obhode prebosodno prema sportu, nije bitno rukomet, nego uopšte to njihovo a, uh, vaspitanje i shvatanje sporta je apsolutno nešto što trebamo kopirati i mi ovde gde smo mi bi odigrali dve prijateljske utakmice, u drugoj utakmici je bilo 12 ili skoro 15.000 ljudi, na prijateljskoj utakmici, gde se isto par naših drugara je tražilo kartu da kupi, nije mogla se kupi karta, gde je stvarno skroz drugačija atmosfera, drugači mentalitet, i onda... Ja gledam na areni i ne mogu da verujem, ono, puna hala, navijenje, taj temperament vezan za rukomet, nekarakterističan možda za Nemce, na utakmici, rukometnim utakmicama, jeste. Pa dok nismo počeli na kuživo da gledamo nemačko prvenstvo, nismo znali koliko je rukomet popularan u Nemačkoj. Da, svakako posle futbala koji je u suštini kod njih je a, sport dosta popularan i dosta zastupljen, gde ih i država pomaže na razne načine, ali posle futbala svakako je rukomet broj jedan. Mm, da. Posle futbala je svakako rukomet glavni sport u većini gradova i stvarno se vidi neka ta a, pozitivna atmosfera. Jer mi tamo kad smo bili isto na zagrevanju i to je isto jedan novo iskustvo za mene, kao u NBA uh, utakmicama, gde se publika spusti do terena i okolo su uh, deca, momci, devojke, gde traže autograme, slikaju se kao neki, ne mogu da kažem show business, ali skroz dru, drugačiji sklatni nego ovde. Sada ti autograme? Uh, pa tamo nisam, tamo ne, nisam, ne. zato što mi nismo toliko, slikali smo se par puta, ali su so tamo njima Nemci, apsolutno na prvo mesto, pa svi onda mnogo, mnogo ceni poštiju svoje sportiste. Je rukometa publika u Nemačkoj kao rukometa publika u Srbiji, onako, potpuno drugačija, osim kada dođu organizovane grupe i kada to poprimi malo drugačiju ovaj, dimenziju, ali generalno 90% rukometa publika jeste na fina publika koja zna da navija na pravi način. Jer je li tako i u Nemačkoj? Uh, jest, jest, svakako je... Apsolutno, za njih to praznik kao što verovatno imaju preko nedelje neke svoje dnevne odnosno a, poslovne obaveze tako ja mislim subotu ili nedelju to se porodično odlazi na da li je to u tom trenutku rukometna utakmica, futbolska utakmica, odlazi su u halu, znači cijele porodice tu. Divno. sreteli smo znači, i baki i deki, znači cijela porodica, oni isto tamo im dosta zastupljeno su te godišnje karte, gde se karta kupi na početku godine i cijele godine to njima dođe ne kao neka obaveza, ne kao neki porodični ritual. Kako obi ritual? Da, dobravo. gde da cijele porodice, ne znam, subotom ili nedeljem u 2-3 sata idu na utakmicu, druže se i posle toga se vraćaju u običnju. Ja, sam, ja tu sliku vidim u hali, mene to raduje. Kažem, desi se izuzetci kada futbalske navijačke grupe Partizane i Zvezde dođu na neku rukometnu utakmicu i malo učine tu atmosferu drugačijom. Inače, Niška rukometna publika i tekako zna da navija i tekako zna da bude porodična i za nas je to praznik i vraćamo, vraćamo tu staru tradiciju. E sad, još jednom ponavljamo, dakle, ajmo svi u halu sutra u pola sedam uveče, važna utakmica, već naš Andrija nam kaže, krila, ono. Daje ti krila, publika. Kao proti zvezde, kada smo pobedili zvezdu, ovaj, očekujemo sutra padne i predstavnički partizan. E, dobro, o planovima da, da, da govori malo. Ajde sad jedno dan obućiš beli mantil, ali tako? Neka specijalnost u medicini, posebna. Sportska pa, medicina, ne? Sportska medicina, pa Ili će bude hirurg ovaj Andrija? Ne, će biti hirurg, interna medicina. Interna, interna medicina. Interna medicina, hirurg neće biti to, nisam, nije, nisam ni građen za hirurga koji treba da stoji pa, ceo dan. 2.03, 2.03, ko možda te sačuva? Ili ti, ili, ili ti nekog da čuvaš? Ovaj. Tako da, više sam upredljen s sa, tako za neke internističke grane, ali mislim da ima vremena. Tremot Dobro. Je, je sav fokus na sportu i na ovih mesec dana koje su stvarno... E, to je sad. Znači, ne idemo daleko u planu, imamo to je mesec dana, ali pretpostavljam da bi volao da bude ono, jedno dan i kapitan reprezentacije, što da ne. Jednog dana, Andrija. Pa, ništa nije isključeno da mi neko rekao pre šest meseci ili pre godinu dana kada, kada smo bili ovde isto kad klub nije ni postojao da će ja ovde gostovati u, u ovoj formi kao kapitan na sledećoj kupi reprezentativa, što je ta tad isto tako nasmejao tako da Ja se sećam sa Sašom, je bilo ovde u susednom studiju sa Sašom si gostovao i tada smo na osvojili prvo na univerzijadi, je l' tako baš? Da, to je evropsko univerzitet. Evropsko univerzitetsko prvenstvo. E tada da je meni neko rekao <laughs> da ću se reprezentativce da razgovaram u studiju dve godine, kasnije ja bi rekao fi, ono, častim piće. <laughs> Andrija, Znam da, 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 da žurite, da imate puno obaveza, ali zahvaljujem se i u moje ime gledalce što si ipak našao vremena da kao naš stari Nišlija, a i you ono know, porodica, Niška, podeliš vreme sa nama i poželećemo svim našim dokumentašima koje ono, sa radošću očekujemo sutra na parket da zabeležimo pobedu i da sledeći godin igramo Seha Ligu i međunarodne utakmice i hvala vam što ste ponovo ovaj, učinili da se radujemo rukometu u Hvala i vama na pozivu, nadamo se da ćemo, da ćemo pravati poverenje i vas i gledalaca sutra. Andrej Žilvija. U nastavku programa je šedna sportska priča. Juče priliče prijem za prvu nagrađene karatiskinje kod gradonačelnika. Cenimo i poštojemo to. I lepo je što malo po malo pa nam neke nove snage ovaj, osvoje neke medalje. Pa, ja iskreno verujem, pa tako je bilo slučaj i sa Andrijom, i studenska takmičenja su jako važne, i školska, i republička, i državna. Korak po korak, čitavu tu generaciju, una za 20 i više godina, ja pratim kroz ovaj program i zaista sam srećan kada, evo, kao sada situacija, ugosti nekog, a gostimo i stalno te, te naše na, dobre sportiste, kroz nekoliko godina budu reprezentativci i naslutimo to nekako. Evo ovako, da vidimo kako izgleda taj prijem za karatiskinje.